Poštovana publiko, dobrodošli u Groto. Sa vama je Stefan Rončević, poznatiji možda mnogima kao DJ Runi. Dolazim iz malog mesta koje se zove Crvenka, gde sam počeo sa svojim užim društvom od nas, možda 20-30 ljudi, da se bavim organizacijom žurke elektronske muzike. Bili smo entuzijasti, skupina društva i od kojih je svako znao da radi po nešto interesantno. U pitanju su bili dizajneri, inženjeri zvuka, muzički producenti, DJ-evi, različiti, da kažem, kreativci koji su bili spremni da svoj entuzijazam i svoje vreme ulože u nešto zajedničko što smo gradili sve ove godine. Nakon možda 5-6 prelepih godina koje smo imali na potoku zajedno, priča je dalje eskalirala i u Novi Sad, u klub Tunel, o čemu ćete čuti u nastavku. Pa hajde, sad ja ne znam da li je pametno pričati, kao mlad sam bio mnogo, mnogo lud, išao sam na žurke samo radi zabave, bili smo onako neka vrsta partijanera, ali vremenom desilo se da sam završio na jednoj mnogo dobroj underground žurci u Kuli, puštao je Vuk Bjelac i tu smo se zapravo prvi put i upoznali, radio je stvarno ono fantastičan klubski underground set. Ja sam njega poznavao iz ekonomske škole iz Kule, ali pre toga nikad nismo, da kažem, došli u neki bliski susret. Stvar koja mi se najviše svidela na toj žurci bila je zajedništvo, ti ljudi koji su se poznavali, koji su bili, da kažem, pristojni, kulturni i pored toga, naravno, imao sam neverovatan doživljaj i mogućnost da osetim tu muziku koju je on miksao. Tako da vremenom počeli smo da se družimo, da se čujemo, da se viđamo i eto, nekako spontano priča je dalje eskalirala na Crvenački potok. Da kažem, to mesto je nas pronašlo, nismo mi njega. Ušli smo u neki lokal koji je stvarno bio i prljav i buđav i nikakav, ali smo imali toliko volje i entuzijazma da radimo neku našu stvar, da smo eto tako okupili društvo, pa smo tu čistili, kopali, ono, svako je na neki način doprineo, neko je bio fotograf, neko je bio ono, znao da montira video, neko je znao da pušta muziku. Jedan drugar, čuveni Lazy, je ono radio i sklapao sound sisteme. I tako, naravno, uz pomoć nekih lokalnih heroja koji su tad bili, eto, i Goja, i Nataša, i Tijana Kabić, i koja je publika tada malo bolje znala, mi smo ih bukirali sa nama i tako su žurke vremenom postajale, da bivaju sve posećanije i posećanije. Nakon nekog vremena došla nam ideja kao ajde da krenemo da bukiramo neka strana imena, neku muziku koju smo slušali od, ne znam, Bruna Pronsata, Nohe, Briza, Mihaja iz Kluža, do ono, stvarno nekih strašnih umetnika koji su prošli kroz taj potok i sve je dobilo nekako zaokruženu priču. Publika je bila prisutna, pratilo je ono što radimo, pričalo se o miksevima, prosto ceo kontent je nekako imao na značaju. I nas je to mnogo radilo i to nam je verovatno davalo najveću inspiraciju da nastavimo da bukiramo, da nastavimo da se družimo. I da kažem, ništa od toga nije bilo zaokruženo u neki formalni proces, to je samo bila kao neka družina i skupina, ne znam, hobita, koji su tu radili ono što se njima radi. Najviše od svega mi se sviđalo jer smo zaista imali principijalnost, a to je ono što cenim u bilo kom poslu i u bilo kojoj profesiji, ono, da li si DJ, da li si pilot, da li si nešto treće, kao mnogo cenim principijalnost kod ljudi, a mi smo nekako valjda toliko gorili u želji da to sve bude okej i uvek smo držali neke dobre i visoke standarde i od muzike, do produkcije, svetla, do nekog ambijenta, konobara, obezbeđenja, koji su svi bili, eto da kažem, naši prijatelji i drugari. I zanimljiva stvar mi je bila na selu, naravno, to sad u većim korporacijama je već nemoguće, kada je žurka finansijski prošla malo slabije, pa i obezbeđenje i konobari su uzimali manju dnevnicu. Kada je žurka prolazila bolje, mi smo njih, da kažem, eto, malo više počastili. Sad sam se slučajno setio toga, ali to mi je bila jedna jako lepa stvar gde smo svi bili, da kažem, ono, zajedno u tome i, ne znam,
Eto, mnogo mi je drago kad pomislim na taj period koji sam imao na potoku. I dalje je to opstalo na nekoj, da kažem, eto, jedno ili dve žurke tokom sezone, jer su se mnogi ljudi odselili iz Srbije, promenili interesovanja, dobili porodice, decu, i to neko, ta neka kritična masa je odradila svoje za ovih, ajde, skoro 10 godina. U jeku ono veće, da kažem, užarenosti na tom potoku, desila se korona. To je vreme kad smo radili svake nedelje preko leta, ono, bili su od, ne znam, Vlade Janjića, Brke, mislim, nema ko nije bio na potoku da pušta, Marka Nastića, svih naših ono drugara i prijatelja koje smo tu izvrtili. Ono što je meni bilo zanimljivo, mi smo stvarno imali muda da rizikujemo sa tom muzikom i da postoji neki diverzitet. Iako smo voljeli taj naš klubski underground, koji ne mogu da nazovem, da li je to house, da li je minimal, da li je, ne znam, neki house elementima, mračnog džeza i nekim sinusintovima trensa, ne mogu da fokusiram tu muziku jer je to vibe. To je vibe i to se nama sviđalo, ali pored onoga što nam se sviđao naš vibe, voljeli smo i poštovali smo istinu, bilo to nešto muzički drugačije od onoga što mi radimo ili ne, i dalje smo nastavili da zovemo neke ljude sličnog senzibiliteta. Potom se desila korona i onda nakon dve godine i više pauze i dve godine, da kažem, eto, i plašenja i zastrašivanja, ljudi su izgubili navike, a te navike zaista bilo teško stvarati ljudima. Znači, u jednom mestu kao što je Crvenka, koja ima 7000 stanovnika, dosegli smo, sad ću možda zvučati možda malo neskromno, ali dosegli smo da nam dolazi ono skoro ljudi iz cele Srbije, ono, iz Kragujevca, iz Subotice, iz Sombora, Vrbasa, Kule, Novog Sada, Beograda. To je već postao standard. Neki najlepši period DJ-inga sam stvarno proveo na potoku, pored potoka u Crvenki, ovaj, na tim all-nighterima u tunelu i na all-nighterima u klubu 24/4. To je stvarno bila neponovljiva energija i već u to vreme sam nekako znao sam da sam srećen i znao sam da radim ono što volim i nisam uopšte previše razmišljao o tome da želim neko vreme koje je ispred mene i da želim da jurim ka nekom prevelikom cilju, ka nekoj, ne znam kakvoj karijeri, ono. Bio sam u tom trenutku zaista srećen, naravno i danas sam srećen sa mnogim stvarima koje imam, ali eto, ti all-nighteri na brodu i u tunelu i na potoku su stvarno bili retka stvar, jer ono, desi se posle par godina, ljudi se razbeže, nisu više tu, nekako je bio slučajan proces da se svi nađemo tu u tom istom vremenu, na tom istom mestu i da volimo istu stvar. Ta stvar me najviše radovala, ono, nisam, nekad ono, noćima nisam mogao da spavam posle tih žurki, jer je to bio ogroman nalet, ono, nekog adrenalina i radosti, entuzijazma, i kao pomišljaš samo kao, čoveče, ja ne želim da ovo prestane, ono, ja bih volio da ovo traje. I ono, ne volim kad neko previše nostalgiše, ali eto, sad kad se okrenem iza sebe, srećan sam zbog tog perioda koji sam imao i zaista cenim i poštujem i sve te ljude i sve te ono, vlasnike klubova i promotere sa kojima sam sarađivao. I gledam napred u budućnost i očekujem takođe da se eto, ta vremena nastave možda u nekoj drugoj formi. To mislim da DJ-evi treba da preuzmu odgovornost i da nešto urade kako bi dobili nešto za uzvrat. To može da bude, mogu da organizuju žurke u nekim klubovima. Eto, mi smo klub koji je vrlo otvoren da čuje neke predloge, da sarađuje sa drugim promoterima, organizacijama, i na taj način se stvara kritična masa i na taj način i sam DJ može da učestvuje u tom procesu kroz te žurke, da se razvija, da dobija publiku, da ono, bude uključen u ceo taj proces. Drugi proces je možda samostalna produkcija, ako je neko dovoljno dobar producent i može da ima neka izdanja za neke od manjih lejblova ka većim lejblovima, ono, stvari teku prirodnim tokom i nema tu neke prevelike nepravde. Eto, imamo čist primer u Beogradu, mali Aleksandar
Ecu Mahajah, koji je stvarno vrhunski producent. Eto, dečko neće se bavi DJingom, ali ima punu podršku i svih labelova i svih reprezentativnih YouTube kanala. Tako da, ukoliko želite da nešto dobijete, isto to morate i da isprovocirate. A način na koji ćete da isprovocirate je možda muzička produkcija, sopstveni label ili recimo da organizujete svoje žurke. Znači, to su dva puta koji možete da idete. Ono što se meni i danas ne sviđa je to što su mnogi DJ-evi izabrali da idu lakšim putem, putem neke prezentacije i putem manekenisanja. I, da kažem, to sve potiče iz neke lenjosti. Ali prosto, tašna mašna, odelo, odelce, kravatica, šarene čarape i to sve neće vam kupiti neku karijeru na dugi stazi. Ono, ako hoćete nešto dugoročno, na tome morate i da radite. To produciranje muzike takođe ne treba da bude stvar koja se radi na silu. Po meni to treba da bude bezuslovna stvar, nešto što radite zbog sebe i u čijem procesu uživate, ali je takođe posao na koji možda trebate da idete i ustanete u 8 ujutru, 9 ujutru i isplanirate svoje vreme za to. Poznajem mnoge producente iz sveta i koji eto, svaki dan kubure i rade i naravno ima tu i puno škarta, ono, jedna od, ne znam, 10 ili 15 ili 20 traka uspe da nešto dobije na značaju i da se probije, da kažem. Najlepša blagodat muzike i druge umetnosti i opšte cele kulture je to što će vas osloboditi nekih bukagija, niskih strasti i malodušnosti. Prosto to je stvar koja je dobra po dušu. I ja kažem svima da je kultura neophodna stvar za ovo društvo i da mi moramo da ulažemo u kulturu i umetnost i da podržavamo slične stvari da bi pre svega bili dobri ljudi. Najlepša stvar koja je meni donela muzika je ta da sam se i sam oslobodio tih nekih skoba pritisaka, nekih sopstvenih nesigurnosti, možda anksioznosti, depresije. Dobre knjige, pozorište, muzika, žurke, filmovi, to je sve stvar koja oplemenjuje i obogaćuje vašu dušu i um. Moj neki razvojni put nakon nekoliko godina što sam organizovao svoje partije u Crvenki, na Potoku i u Tunelu, je potom eto, ono, došao u neku tačku da sam dobio priliku da radim za početak jedan after exita u Bastionu. Prvi put da sam onako imao 2,5-3 hiljade ljudi ispred sebe, ono, noge su mi se odsekle i to sve, i onda sam onako čučno i rekao sebi kao šta ti tačno muči, ono, budi to što jesi, kao nema šta da izgubiš, ono, stvari ne mogu da budu savršene, ono, nemoj da ni pokušavaš da budeš savršen. I stvarno sam odradio ono, mnogo dobar set koji je sada na internetu i taj set se dosta slušao i zbog tog seta verovatno krenulo interesovanje i u Beogradu za moj nastup. Počeo sam da nastupam eto, u klubu Half, koji je stvarno u to vreme bio vrhunski klub sa jako dobrom baštom, soundom, sa vrhunskim afterima. I eto, posle nekoliko dobrih nastupa u Halfu, stvorila se neka kritična masa. Uspeli smo neku konekciju da ostvarimo između nas. Bile su to jako lepe godine u Beogradu i srećan sam što sam ih imao i što sam bio deo i na taj način, ono što smo malo prepričali, dobra muzika je bila u trendu. Postoje, ajde da ih nazovemo, umetnici, artisti koji su bez bilo kakve pozadine uspeli da dođu i do nekih svetskih gigova i do nekih jakih platformi i do jakih festivala, bez izdanja, bez svojih žurki, bez nečeg konkretnog što nije kao samo DJ set svojom internet, da kažem, prezentacijom. To je stvar koja se meni ne dopada i to je stvar možda koju treba spomenuti i o kojoj treba pričati. Zbog svih tih stvari je mlađim generacijama mnogo teže da sad nađu svoj put. Došao sam u Novi Sad i onako uživao sam da otkrivam sve te razne čari grada i te klubove i te organizacije i ne znam, eto, tada je bio aktualan Public P žurke na koje sam išao redovno i gde sam se onako mnogo edukovao, upoznao sam Sloksa, Naranđu, Klausa, ono, stekao mnogo prijatelja sa kojima sam posle Miloša Jovanovića miksao, išao u studio. Prosto bilo je neke kritične mase i radili smo ono što volimo. I eto,
Rastao sam na njihovim žurkama takođe i upio sam stvarno dobre DJ-eve, ali ja danas ne vidim neku novu kritičnu masu, da sad ne zvučim kao da je sve crno, ali ne vidim neko novo jezgro koje na taj način želi da se bavi klubingom, da ga predstavlja, da uloži malo vremena, da rizikuje malo novca, kao to su sve normalne stvari kroz koje smo svi mi prošli. Ono što se meni danas ne sviđa je da je nestalo to zajedništvo između ljudi. Mi smo se ranije mnogo više družili, provodili vreme zajedno, slušali mikseve, kupovali ploče. Te neke stvari bezuslovne su se promenile. Znači, to su stvari koje radiš zbog sebe i ne očekuješ ništa za uzvrat. Kao kupiš ploču jer hoćeš da imaš ploču, jer hoćeš da je slušaš kući, da otvoriš bocu vina, da ti bude lepo. To su neke bezuslovne stvari i mislim da su danas ljudi mnogo više stvari počeli da rade da bi nešto dobili, da bi nešto osvojili, interes kluba je ispred mog ličnog interesa i kao zajednica mora da funkcioniše i ja ne želim da se, kažem da se tome protivim. Kažem, ja mislim da se mi tu previše ne pitamo, da to ono, prosto mediji su toliko okupirani nekim stvarima da mi smo suviše mali da bi mi sad nešto edukovali publiku. Možda neku edukaciju mogu da sprovedu Exit i Love Fest i oni su nekad bili trendsetari, ono, ajde da ne grešim dušu, postoji taj Energy Stage na Love Festu koji je stvarno dobar i to je neki vid možda edukacije, ali to samo traje 3-4 dana, kao oni su odsutni svih narednih 361 dan, ono, u godini, kao, ako već postoji taj Energy Stage, ono, možda bi češće malo trebali da promovišu i rade takvu muziku. Mislim, evo, desilo se sad i u Karma Komi da su bili neki DJ-evi da dolazi, eto sad i Boo Williams, i to su stvarno super stvari, tako da možda se i desi sad, kad imaju prostor, taj sledeći korak, da se dobre stvari održe. Mali klubovi teško mogu da postavljaju trendove, možda način na koji publika može da se edukuje malim klubovima jeste u trenutku kad je sve do jaja, kad su klubovi puni, kad je set dobar, kad ste okruženi prijateljima, e to je trenutak kad neko novi ko tu uđe shvati, e ovo je možda svet za mene, ono, možda ja ovde pripadam, e bilo mi je dobro, e ono, neko me nagazio iz vino mi se, kupio mi piće. Kao, po meni edukacija čita taj novi svet koji ti dobijaš u malom klubu. Ja mnogo volim male klubove i eto, ceo život sam u DJ koji je puštao i koji pušta i dalje u malim klubovima i to mi je najveća strast. Taj svet koji ti tu dobiješ i taj intima koju osetiš sa ljudima je neprocenjiva. Nove generacije, verujem, će kada ovaj možda malo hardcore techno izađe iz trenda, polako da krenu da se pozicioniraju u raznim klubovima i da tu možda pronađu sebe u nekom drugom žanru, poput, kao što sam rekao, Exita, Love Festa i nekih velikih platformi, i možda bi mogla se desiti popularizacija elektronske muzike putem TV kanala, putem novina, znači morali bi da dobijemo neki medijski prostor ako hoćemo da promovišemo neku našu stvar. Važna stvar koju treba da znate, ja volim DJ-te žene sa muškim karakterom. Mnogo mi se to sviđa i jedna od tih DJ-eva, eto da kažem, Jane Fitz, Anna Wall, Sinti. Recimo, Jane Fitz je bila u Tunelu prošle godine, radila je sjajan set. Ono što mi se dopalo kod nje, mnogo je nekako predana, slatka, radila je vinil set. Sve je to bilo nekako jako, jako inteligentno, kompleksno, složeno. I prosto dok sam ih slušao, shvatio sam da ne mogu da uđem u formulu. Uglavnom, svi mi pokušavamo kad slušamo nekoga da mu uđemo u formulu, da vidimo šta je to, kako ti to gradiš set. Ali slušajući nju, uopšte nisam mogao, i naravno prepustio sam se i uživo sam. Ne moram ja sve da znam kako to funkcioniše i kako ti to miksaš. Toliko imala načina na koji miksa dve pesme, to su, sada ne lupam, 20-30 načina na koje umiksava, pa kako ih spaja, pa kako drži taj ceo flow, ono. Pesme su bile onako sa dosta jakim karakterima, znači nije bilo nikakve varke, da sad ti tu slušaš i da se pitaš da li je ovo dobro ili nije.
svi smo u klubu bili sigurni da ono imamo bliski susret sa nečim što je ono brutalno iskreno. Takođe, eto, Ana Vol, koja je moja ono, velika i ovaj prijateljica, pre svega sjajan DJ i Resident Fabric Londona. Imao sam priliku da ovaj, miksam sa njom nekoliko puta, radili smo eto, otvaranje u tunelu all night long i mnogo mi se svidalo kako je. Prosto kad radite sa ženom, osjetite da vas nešto pegla, ali onako dobro, da tu postoji neki most. Ono, i mnogo mi je bio lep doživljaj sam tog ženskog karaktera u miksu, kad je žena pored vas, kako je sve to nekako ima taj neki lepi most, a kad je muškarac pored vas, mislim, može i to da bude dobro, ali često to ide ekspresija, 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 ekspresija i onako zna da bude dosta intenzivnije, kao muškarac i žena, onako baš umeju da naprave neki lep tok i flow. I ja to putem miksa sam dosta toga saznao o ženama lepog, čemu se i sam divim, ali ne volim zloupotrebu feminizma, uopšte ne volim, podržavam feminizam apsolutno, ali ne volim da to ide u neku zloupotrebu, volim ipak da se znaju granice, gde, šta, kako i ko. Ne volim stvari koje imaju propagandu, ono, muzika je nama dala neko otvoreno polje da se bavimo slobodom i kada slušate muziku, možete, neku kvalitetnu muziku, možete sami da stvarate svoj doživljaj, sami da maštate, sami da imate svoj trip, a bilo koji oblik propagande ko vas usmerava ka nečemu, kao što je pored toga što smo pričali i to neko oblačenje na stage-u i to neko, taj neki ceo performance je za mene propaganda i ja to ne volim i ne podržavam, bilo to muško, bilo to žensko. Ne podržavam ovaj, ženske DJ-eve koji na neki drugi način koji nije muzika pokušavaju da svojim fizičkim izgledom kupe pažnju publike i promotera i prosto to su mi stvari koje su površne i jeftine i ne bih lično nikad podržao. Pa moj savjet kako ostati zdrav u ovoj industriji ili u bilo kojoj drugoj industriji, morate verovatno da radite stvari koje volite, da ih radite sa strašću, inače ćete biti u nekom pritisku i grču. Ja lično, evo, treniram 3 puta nedeljno, imam neke svoje male stvari koje su kao šetnje po Fruškoj gori, slušanje ambientalne muzike. Meni lično najviše prija to slušanje klasične ambientalne muzike, to je neki moj mali svet u kom se osjećam dobro, u kom mogu da kažem maštam i proživljavam razne emocije. A što se tiče klabinga, mislim da u slučaju DJ-eva morate da žrtvujete malo komfora zarad stvari koje volite. I inače, ako idete u crveno, sigurno nećete dugo da trajete. Viđao sam i toliko nekih neslavnih slučajeva ono, u svom okruženju, da sad ne imenujem, koji su išli do kraja ono, i sa alkoholom, i sa drugim stvarima, i sa nespavanjima, i sa ovaj, substancama, i to je sve bilo kratkog veka i završi se vrlo, vrlo problematično. Tako da moj savjet je svima da budu pažljivi, da vode računa i da ne idu u neku zloupotrebu. Dakle, postoji upotreba i postoji zloupotreba. Ono, zezajte se koliko vam treba da budete srećni i zadovoljni, ne morate da idete u crveno, što bi se rekli. Da, pa evo, u narednom periodu imam dosta zanimljivih stvari. Sutra sam u zagrebačkom klubu Peti Kupe i to je stvarno jedan brutalan klub. U Zagrebu sigurno najbolji klub zapravo u regionu i mnogo se radujem toj žurci. Pored toga, eto, radit ću jedan gig na Adi Bojani, na plaži Nomad sa Šonkijem. Eto, nek bude ovako premijerno ovaj, iznenađenje. Datum ćemo dodatno objaviti u julu. Što se tiče tunela, ovo leto planiramo 6 ili 7 malo jačih evenata u bašti kluba. Ono što bi možda bilo zanimljivo da kažem je to da planiramo da sve te evente produkcijski dosta dignemo na veći nivo.
već smo u procesu nekih dogovora sa produkcijom, tako da eto, to će možda biti neko iznenađenje po pitanju samog kluba, bit će tu nekih zanimljivih bookinga i nekog muzičkog diverziteta i eto, to je to za ovo leto. Hteli smo na neki način da sa dobrim kontentom malo stavimo do znanja ljudima da je jako bitno da plaćaju cene ulaznica, jer pretpostavljam ljudi nemaju predstavu šta oni to plaćaju. Ne znaju da je tu upleteno, da su tu kirije, da su tu održavanja, DJ-evi, smeštaj, hrane, avioni, kamioni i dosta stvari koje moramo da pokrivamo. I hteli smo na neki način da damo podršku svim klubovima, a što se naravno odnosilo i na nas, da je zdrava stvar i da treba podržavati plaćanje ulaznica kako bi se scena razvijala na dobar način, jer ako se karte ne plaćaju, ne možemo ni da bukiramo razne imena koja bi voleli da čujemo. Ovo je posao kao i svaki drugi posao, ovo je možda sa malo više ljubavi i iskrenosti se radi i sa nekom pažnjom prema sceni. Cenio bih to da ljudi takođe znaju da cene ono što ja radim i da kad dođu u taj klub plate kartu, i mnogima sam stvarno zahvalan na tome i možda im nikad nisam to rekao, ali eto, to je nam neka potpora da nam se klub razvija, da dalje razmišljamo o nekim bookingzima, o nekom unapređenju po pitanju kluba. Tunel je objavio post vezan za podršku plaćanja ulaznica. Ovo je bilo je mnogo reakcija na tom postu, eto, i od strane festivala, od strane svih domaćih etiketa sa kojima smo radili, sa kojima nismo. Mnogo njih se uključilo u to, otvorila se polemika, što je meni bilo drago. To večer nam je došla fotografkinja u tunel, Lilit, i nije htela da uđe, htela je da plati kartu za sebe i drugare. Ona je inače došla tu da radi, da fotografiše i naravno nije trebala nikakve ulaznice da plaća, ali posle kad sam se čuo s njom, mnogo mi je bilo drago da mi je rekla hoću ja da učestvujem, hoću ja da pomognem. Iako stvarno nije morala, užasno je bilo simpatično to što je ona eto to doživela kao neku podršku i kao neki njen mali doprinos. I hvala joj na tome. Hvala svima koji ste bili sa nama danas na ovom prelepom danu. Učinili smo da spojimo lepo i korisno, da imamo ovako divan dan i da uradimo neki mini intervju. Hteo bih ovom prilikom da se zahvalim Grotu na svom entuzijazmu i vremenu koji su uložili da snime mnoštvo ovih intervjua, kao i drugom kontentu koji pruža. I nadam se da se vidimo na nekoj žurci uskoro. Pozdrav!